jednog volija sa drugim je iz sažaljenja voditelj Darko Tanasijević nalazi se u šiša baru sa Miljanom Kulić. Ona je govorila o svom odnosu sa Nenadom Macanovićem Bebicom, ali i Lazarom Čolićem Zoli. Da li si iskrena prema sebi? Prema čoveku sa kojim jesi? Pitao je Darko Tanasijević. Prema sebi sam iskrena? Prema čoveku sa kojim sam? Delimično, zbog stvari koje su se dešavale. Čudno je i meni je čudno. Upoznala sam drugu ličnost u sebi i najstrašnije je osuđujem. Mene je zabolelo, skupljala sam dva dana u sebi, jer nisam mogla da verujem šta mi se dogovodilo, bez obzira što sam ja sa njim bila 3 godine. Neko se ljubi sa mnom, pa kad se završi intiman čin, otkrije se i pravi se lud. On je to verovatno radio da me omalovaži. Uvek se vadio, a ja kad ga zagrlim osjećala sam da nema ljubavi sa njegove strane. Ja imam običaj da lažem, ali lažem sebe. Videla sam da to nisu ekstremne emocije, to je on potencirao i večito pričao o mojim emocijama, a gde su njegove? Pričala je Miljana. Ja sam se ustručavala kad mi se urinira, da ne bih njega probudila. Videla sam da ja nisam ja, trpela sam da bih bila u njegovoj blizini. Kad se nisam lepo osjećala, izgubila komunikaciju sa zadrugarima, shvatila sam da se vraćam u ono stanje sa njim, u kom se nisam lepo osjećala. Ispada da mi je Nenad rezerva, ali on mene razume, jer zna da emotivno nisam stabilna. On mene mnogo voli, kad legnem da spavam poljubi me u du asteriske, nastavila je Kulićeva. Jel ti dosadno to malo? Upitao je voditelj. Previše je dobar, verovatno to mene guši. Svesna sam da takvu osobu neću naći. Kad si siguran da te neko voli, kao Zola sa mnom, on je to iskorišćavao. Car je, njemu predložio i to sam osetila, kad me je zvao u radio da razgovaramo, rekla je ona. Jel ti je neprijatno da imaš divlji se asterisk s pored bivšeg dečka? Pitao je Darko Tanasijević. Ja bih svakako vodila ljubav, ali uradila sam iz inata. Ja sam rekla da radim iz inata, a onda sam shvatila da muku pravim samo sebi. Iz inata, a njemu nisam naudila. Iskreno šta da izvlačim lekcije. Neću više da se učim na svojim lekcijama. Šta se dešava, meni da se hvatam sa čovekom koji kaže da nismo u vezi. Istakla je Kulićeva.